Pa kakav je raport, je li sve spremno? Kakva je atmosfera, su svi spremni? Apsolutno svi, to je jedan takođe od znakova da su pripreme odrađene kako treba, nema povreda i nadamo se da će tako ostati do sutra. Šta znate o Crvenoj zvezdi? Pa raspitivao sam se preko Jovana Stankovića, našeg sugrađanina, on je radio sa tom generacijom, znam zadnju informaciju da su bili na turniru nekom u Nemačkoj, da su osvojili 7. mesto, ali isto tako znam, kao što mogu da prime par golova, mogu i da daju duplo toliko. Mi ćemo ovde igrati ono što smo radili, pa sad neka Zvezda razmišlja. Tako je, mi igramo naš stil igre, ni nećemo da dozvolimo nikako, ne samo Zvezdi, nego bilo kom protivniku da nadmete ritam na našem terenu. Imamo svoj stil, pa ćemo da vidimo. Još samo da Piroćanci sutra dođu da pomognu. Tako je, bilo bi lepo da dođe publika u što većem broju, da našoj deci pomognemo i da svi zajedno pokušamo da pobedimo Zvezdu. Da startujemo pobedom. Tako je. Neka bude tako, srećno. Hvala.